suživot sa dva psa. Ljudi najčešće uzimaju kućne ljubimce radi druženja, da bi zaštitili dom ili imovinu, ili zbog uočene lepote ili privlačnosti životinja. Nadaleko je poznato da je pas čovjekov najbolji prijatelj. Njihova ljupka lica i veselo držanje ispunjavaju naše živote takvom radošću. Naši školski zeleni novinari upoznali su nas sa tim kako žive dva psa u stanu sa svojim vlasnikom. Ćao drugari, ja sam Dejan, drago mi je. Drago mi je da smo se upoznali. Čuo sam da imate neke pitanje za mene. Pokušaj da vam odgovorim što vas zanima. Hoćete li nas upoznati s vašim kućnim ljubimcima? Evo ovako, moja dva psa. Majka se zove Puffy, ćerka se zove Lola. Majka Puffy je mešavina mopsa i pekinezera. Ona je usvojena pre 12 godina, pošto prijateljica nije mogla da pazi na nju, pa sam je ja preuzeo. I to je samo da kažem, bila baš ljubav na prvi pogled kad sam ja čuvao od prvog dana, pa to je to bilo, da. E sad, ćerkica je dobila kad je imala godinu i 4 mjeseca, to je bilo sasvim nešto spontano. Igrala se sa malim Yorkshire terijerom. I kad je trebalo da se okoti, bila je samo ona, jedina Lola. I onda smo odlučili smo da je stada, da je damo. Mislili smo ako bude 5-6 njih, da će onda biti da ćemo ovome, da ćemo ono i tamo. Međutim, kad je ostala ona sama, ona odrasta, raste, prođe tu mjesec dana, 2 mjeseca i gotovo. Znači, to je bilo to, ostala je sa nama. Majka Puffy, ona je znači mops pekinezer, mešavina. Ona je jedno veliko srce, da kažem. Ona voli sve ljude i životinje voli. To što ona laje na pse iz daleka, to nema veze. Ali ona voli sve, stvarno. I voli da se jako mazi. Voli sve voli. Ona je jedna, kako da kažem, divna životinja, divan pas. Lola, njena ćerka, ona je malo čudnija. Voli ljude, voli da se mazi, ali ne dugo kao Puffy. Životinje druge kad vide njih, kad mačka prođe, neće ništa. Ono uopšte ne reaguju na njih, prođu pored njih samo i to je to. A Lola kad vidi neku veću ženku psa, onda malo hoće da krene na nju, da laje i tako to. Kakav je dan sa njima, ujutro, koliko god bude sati, da li 7, da li pola 8, Lola mi priđe prva, skoči mi na grudi i onda krene da mi ljubi. I onda tu sada krene ustajanje, spremanje, ovo ono. I onda prvo sada što ja moram da izvedem njih u šetnju. Šetnja traje minimalno pola sata, može da traje sad kako kad. Ali pas mora da se šeta minimalno pola sata i to najmanje 2 puta dnevno. Kad je leto, na primjer, odlazimo sa njima na oficirac. One jako vole vodu. I onda odu tamo gdje pesak, pa se vijaju po pesku. Dok su mlađe bile, su se vijale stalno po pesku, to je bio show program. Ali sad kako su starije, sad uđu u vodu samo i idu kroz vodu kao prave dame, onako, šečkaju. Manji psi se hrane otprilike trebalo bi 2 puta dnevno pomalo. Međutim, ja sam navikao njih da hranim jednom dnevno, ali to iskuvam neki batak ili belo meso ili nešto. Znači, bez začina, bez ičega se kuva, pošto oni ne smiju da jedu začin, meso i tako te stvari. Znači, njima samo se skuva. Ili ima daš one kesice hrane što se kupe male, ono, ili one konzerve, limenke malo veće. Kako kad im dam? Svaki dan treba da im dam nešto
drugačije, da kažeš. Ili miks džigerica, jetra, bubac. Znači, bude tu ishrana. Najbitnije da je ishrana raznovrsna. Bitna stvar je da imaju granule svoje, non-stop granule. Sad, bitna stvar je da se daje protiv parazita. To su kao neke kapi koje im ubrizgaš na kožu. To se stavlja jednom u mjesec dana. To je protiv buvak, krpelja, milprazon se stavlja protiv srčanog crva i šta je znam. To je bitno da se jednom mjesecu daje. Jako bitna stvar u životu pasa od prvog dana pa do njihov posljednji dan, da kažem tako, je da se ide kod veterinara. Injekcije dok je šteme, treba da se daju 3 vakcine. I onda treba da se da neki što se zove titar antitela koji će da im služi ceo život da bi mogli da izrade pasoš svoj, da mogu da putuju preko i tako te stvari. Mi smo išli sa našim psima i na more i na planine, gdje god smo išli, to je bilo Evropa cela, skoro smo isputovali sa njima. Moji psi su bili, evo sad da krenem od SFRJ, u Ohridu 2 puta, Ljubljana 2 puta, Pula 2 puta. Išli smo na more u Grčku, ja mislim, 5-6 puta sigurno. Pa smo onda krenuli na sever, u Slovačka 5-6 puta, Češka, Prag 5-6 puta smo bili. Krakov, Berlin, Beč. Šta najviše volite kod svojih kućnih ljubimaca, šta im najviše zamerate? Kod njih volim sve. Volim taj njihov pogled kad me gledaju, kad me bude ujutro, kad laju za hranu, kad znaju, one znaju da ti kažu sve. One ti sa samo okicama pogledaju i ti znaš otprilike šta je. Starija ova Pufi, ona laje. Ona kad nešto traži, ona tačno, ja znam da li se ide u WC, da li je gladna, da li joj fali voda, na primjer. Ona će da stane pored ćace gdje nema vode i da laje na mene dok god ne dođem da sipam vodu. Ja je pitam, jesi gladna, Pufi? Ona počne da laje. Kad nije, onda ćuti. A sad šta volim još kod njih? Pa ja ne znam, to je nešto, to je posebna ljubav. To se zavoli bukvalno za 2 dana. Ja sam nju na prvi pogled zavoleo. A Lola kad se rodila, ipak je ona, ajde ono, volao se mi od prvog dana, ali nije to bilo to. Ali kako je bila sve starije, kako je rasla, to je ljubav bila veća. I sad tako, kad me neko pita uvijek koju voliš više, pa prva ljubav je uvijek prva ljubav, mislim, ali obe volim jako, jako. Ali svaku na svoj način. Ne znam kako to da objasnim. A šta mi smeta kod njih? Što laju na druge pse, to se desi kad su zajedno. Kad laju na druge pse. Kad vodim jednu samo, bilo koju, idu uz mene, slušaju me. Znači, ne laju ni na koga, sve super. A čim su one, kad se spoje njih dve, to je kao da se čopar spojio. I onda su od njih dve jače, one čuvaju svoju teritoriju, čuvaju mene i onda laju na druge pse. Neće oni da ih grizu, neće oni da ne znam šta, ali laju na njih, hoće da se svađaju, mislim to. Koji su uslovi potrebni da bi neko imao psa kao kućnog ljubimca? Da bi imao kućnog ljubimca, prvi i osnovni uslov je da kada ga kupiš ili kada ga usvojiš, to je to, gotovo. Ti moraš biti sa njim do kraja njegovog života. Nema tu da ga ostaješ, da ne možeš da brineš o njemu, ne znam. Toga nema. Ne, to, ja bih to strogo zabranio. Mora, znači, ti kada si usvojio psa, on je tvoj, ti si njegov. I moraš biti sa njim ceo život.
njegov život, naravno. Ljudi neke vrste kažu da su opasni psi. Opasni psi su oni ako je opasan gazda. Kakav je gazda, takav je pas. Kad sam bio mali, često sam bio kod svoje bake, odnosno mamine mame. Tamo je bilo uvijek puno pekinezera. Puno pekinezera što je držala baka i moj ujak. I tamo sam ja u stvari zavoleo pse, a pogotovo pekinezere. I odande sam se zaljubio u Pufi, pošto je onaj miks pekinezera imao psa. Tako da mi je to bilo eto. A ljubav sam naravno nasledio od moje majke. Dobar dan. Zdravo, deco. Ja sam tetka Hilda. Ja sam mama Odejana i Vlade. Isto tako volim životinje kao što i oni vole. A oni su to naučili iz naše kuće. Mi smo uvek imali neku životinjicu u stanu. A to je moja ljubav od detinjstva. Tako sam navikla, pošto je moj otac bio šumar i po ceo dan je bio u šumi i kad se vrati ponekad, donese ranjenu pticu. Jednom je doneo tri male lisice koje nisu imale mamu, pa sam ja navikla da pazim sa mojom braćom i sestrom da imamo uvek u dvorištu neku životinju. Tu ljubav sam prenela i na moje sinove, pa u stanu smo imali i mačku sijamsku, i male miševe zlatne, one hrčkove. Morske prasiće. Morske prasiće, da. Bilo svega, i kornjaču smo imali. Malu kornjaču, svašta, imali smo papagaja. I papagaja. Svašta smo držali. Izuzetno smo voleli, zato i starije sinima. Dve čileanske veverice u kavezima, to su mu već treći put nove. Degui se zovu te životinjice. A Dejan, evo, ima kuce. I pošto sam ja blizu stanujem, moje kuce dolaze svaki dan kod mene i jako vole da dođu. One kad uđu u moj stan, one su kao u svom stanu i jako se raduju. Njih čeka uvek činica sa keksićima i vodica njihova i one se odmah popnu na njihov kauč tamo i uživaju kod. Da vam kažem još dve bitne stvari. Prva stvar je za sve ljude koji bacaju kosti sa zgrade misleći da će time nahraniti pse. Neće, ubiće pse. Kost, pogotovo pileća kost, svinjska kost, one se iskidaju kad su šuplje i može da im ošteti creva. Znači, pas ne jede kosti. Ako dajete kosti, dajte samo od buta. Svinjski but ili juneći but. One samo oglabaju okrajke i to je to. I druga stvar, apelujem na sve vlasnike pasa i molim ih da sakupljaju izmete od pasa za sobom.